Ovaj sladoled sam napravila juče i zato ga sada degustiramo dok snimamo ovo. Dakle, ukoliko želite da vidite kako se pravi domaći sladoled koji moja mama pravi od kad sam bila mala, pogledajte ovaj video. Mi sad moramo da se bacimo na ovo, da se ne istopi. Odvojili smo belanca od žumanaca i sada ćemo dobro umutiti belanca. Belanca su lepa i čvrsta, njih ćemo ostaviti sa strane. Sada stavljamo 2 kesice šlaga, šećer i vanil šećer. I dodamo pola mleka. Pa onda dodamo ostatak mleka i sve lepo izmešamo. I šlag je gotov. I sada ćemo dodati ova belanca. I dodat ćemo i žumanca. I sada ćemo sve to lepo da izmešamo. Pazite da ne mešate brzo, da ova belanca ne bi splasla. I ovo smo sve lepo izmešali i sada ćemo to podeliti na 2 dela. Nije unuče, ovo je ekstrakt vanile. Dodate par kapi. I ova prva tura, to jest ova sladoled od vanile je gotov. I sad ovo izmešate malo. I Direx u zamrzivač. Otopili smo čokoladu, sipali unutra, sve smo sjedinili. Mešajte, mešajte, mešajte dok se sve ne sjedini. Ja volim da ostane ovako malo prošarano. Vidite kako je gore pri vrhu. Fenomenalno. Onako penasto, kremasto, ukusno. Kako ćete tek biti kad se zaledi. Zanima nas da li vi imate neke vaše recepte i kako vaše mame i bake prave sladoled. Naravno, preko ovog sladoleda možete uvek da stavite malo cimeta ili, ne znam, seckanih badema. Plazma mlevena. Plazma mlevena, da. Ili topping od jabuka. Da. Javite nam neke vaše recepte, da li vam se ovaj dopao, a mi se uskoro vidimo sa nečim novim i zanimljivim na sajtu Mogu ja to sama. Ćao!